Ćao Sandra, kako si? Evo, super finale, krenulo je već, Anđelo je prvi koji je ispao, kakve su ti utisci? Pa, moje utisci očekivano mi je bilo da će ispasti Anđelo, Zola i MC Alex među prvima, tako da nisam iznenađena, iznenađena sam zato što sam ja ispala pred super finale, jer mislim da sam mnogo zanimljivija većina učestnika koji su ostali, da sam mnogo rečitija i direktnija i da sam bila iskrena i ono što jesam za razliku od njih. Utisci po dolasku u kući su mi fantastični, roditelji su mi preponosni i prezadovoljni mojim ponašanjem, zato što sam ja baš bila ono što jesam, nisu doživjeli ništa neočekivano od mene, nego su me videli u izdanju kako se ponašam tokom celog svog života i videli su svoje dete onako kako ih poznaju. Stalno si pominjala babu. Šta ti je baba rekla kad si izašla? Si je videla? Pa, nažalost, baba je bila u prodavnici tokom poslepodneva, a ja kada sam bila... Ne, ja sam došla ujutru kući, otišla sam u jutarnji program, kad sam se vratila, ona je bila u prodavnici, onda je samo se vratila na brzinu da me vidi, ja sam nastavila da se spremam da dođem na super finale i to je, jedva čekam sutra da joj posvetim što više vremena mogu i mogu primetiti da mi je mnogo ostarila za ovih 10 mjeseci i da mi je mnogo žao, to je jedan od razloga, ne znam da li bih kad više učestvovala u reality, jer tek pod njima vidim koliko vreme zapravo je prošlo. Ja misliš da si mnogo sekirala, da si pravila neke možda... Pa mislim da kažem gluposti, ali... sekirala toliko koliko su ih sekirali neki komentari možda za drugara, ne komentari ovako ljudi iz spoljnog sveta, zato što su oni manje više svi pozitivni, ima mnogo podrške, nego za drugara nekih koji su neke svoje nedostatke prikrivali tako što bi komentarisali mene negativno, kao što je jedna, na primjer, od tih, ova Sandra Čaprić, za koju smatram da je bila u nekoj krizi, da je zato onakav boravak bio tmuran i depresivan i da nije ustala iz kreveta iz tog razloga. Onda kada je bilo da se postavljaju pitanje nama za drugarima koji smo ostali, ona je kao stari sa drugar za mene izjavila da sam nebitna. Pa možda u tom njenom svetu, u Landaluziji, ali u mom svetu sam i tekako bitna i ne moram da pravim takve skandale kao ona po izlasku da bi ih bila bitna, nego mogu da nastavim da komentarišem, da stojim iza dom plenim i to je to, a ona neka radi šta je se radi. Jel ti prišla možda sad? Ona je također u publici. Pa ne, ne može mi toliko prići, jer ipak sam ja visina za nju koja je na dnu. Mnogo me razočarala, imala sam u njoj mišljenje da je jedna mirna, kulturna, vaspitana devojka, međutim kada sam izašla i kada sam videla šta sam videla, toliko sam se razočarala da je nevjerovatno. A šta me još šokiralo, to je ova najnovija vest u vezi Maja Marinković i Sandra Sinković. Jesi videla to? Skandal veka, da, najbolje drugarice su bile. Imala sam priliku u Zadruzi da upoznam obe i rekla bih, pošto kažu da je ovo karmička godina, a pecu su toliko hvalili da je Maja napokon pronašla svoju pravu ljubav i sve kako će učiniti srećnom, a da se Sandri Subotić vratila karma, s obzirom da znamo da je pre jedno 9 godina bila, 7 koliko već, najaktuelnija jedna bizarna priča, da je Ljuba Pantović svoju maloletnu ćerku ostavila sa svojim tadašnjim izabranikom koji je njoj napravio dete. Sad, da li je to tačno ili ne, ne znam, ali znam da se to godinama po medijima protezalo, tako da mislim da je ipak karma učinila svoje. Ali Aleksandra je ostala sad bez, on kako kaže, dete je ostalo bez oca. Pa nije joj prvo. Nije joj prvo. Znači ne. Ti si na strani Maje Marinković. Naravno. Dobro. Hvala ti puno. Nema na